nego Mijo, čuo sam da je izišla knjiga, ti znaš koja? Napisao je, ma ti znaš ko? Pa me interesuje, ti znaš zašto? Pošalji mi je, ti znaš kako? Ja je neću drugčije nabavljati, a ti ćeš to lako. Dobio je tu jedan od nekoga, ko zna od koga? Pa je nekome dao. Pa sad pitaj se, ko zna kome? Taj se više ne javlja. Ne zna se nikad nigde. A šta je u njoj, nijedan nije znao i to je ostalo tako. Dugo je ta knjiga čuvana po 9 brava. I nije je video niko. Mada kažu, jedan je gledao, ne pitaj ko nikako. Čovjek mu je dao samo na tren. E opet ne zna se kad i gde, a bilo je koliko šibica, a u njoj pisaše sve. Pa bih te molio što nikoga ne bih. Pošalji mi je. Ti znaš po kome? Daj mu je da mi je da. Preda mu je u ruke, on zna kome. I nemoj je drugčije slati. A ko mi i šta mi šalje, ja ću najbolje znati. Uputi mi jedno, jelaj, nemoj zaboraviti. Pa ako nećeš, neću se naljutiti. Nek se priča da je izišla, pa nikad ne izlazila, i da sam je dobio, pa nikad ne dolazila. Čuo sam, Mijo, da je izišla knjiga, ti znaš ko ja, napisao je, ti znaš ko? Pošalji mi je, ti znaš kako, ja je neću drugče nabavljati, a ti ćeš to lako. Bravo. Sad će Mijo naše stikove iz njegove knjige. Evo ovako, Bube, ja neću da ti je šaljem, nego ću da ti je dam posle ovog razgovora. Ima li lepše najave za mene kao pesnika i za nešto što je u ovoj knjizi, a naše je zajedničko, nego da te najavim Matija Bećković. Ljudi, Matija Bećković u Bubetovom izdanju, Bube, svaka čast za ovu najavu i hvala ti puno. Pošto su došli Bane i Pera, ovo je knjiga Noćas dok Ibar snu gleda u dlan, koja je promovisana i koja će uskoro i u Bubetove ruke, i u Nebojšine, i ovove, i ne znam da li Bane i Pero imaju. A čitava Mitrovica je između ovih korica, kao što je u ovoj knjizi Kod starog bunara od onih naših priča, ali u ovoj je kroz poeziju. Pa ćete ovdje naći i Tonijev crveni autobus. Ja sam to čitao na Facebooku. Da, jeste. Crveni autobus, pa ćete pročitati Polet. Pa onda Šiškovo sokače, pa bioskop Teslu, pa kako smo nosili džins, mantile, traperice, kako smo svi bili Che Guevara i tako dalje, i tako dalje. Ali... I Senka je tu, jer pred Senkinom kućom je pesma iz Mitrovice. Nije Senka, nego Cenka, je tako, Pero? Ali evo, tačno se otvorila... Ne znam istorijat, ali... Iza muzeja, pored Ljušte. Canka, nije Cenka, nego Canka, tetka Canka Blagojeva, na nju misli. Ali vidi kako je, šta hoće trenutak. Ono što sam hteo da pročitam, tačno mi se knjiga, verovali ili ne, otvorila na to mesto. Znači, ima Boga, ima nešto veliko. Tačno sam otvorio na mesto na kome se nalazi na stranici 55. pesma Markizi. E sad ćemo bez harmonike, a Pera će nešto za svoju dušu i za svoje Markize, a ja ću da vam pročitam kako sam ja te Markize video. Kaže ovako, Batka. Bio sam klinac kad se pojaviše u belom svetu čupavci neki. U prvoj zrelosti čupavac postadoh, kad nisi Beatles, nisi neki. Stasao i saznao za mnogu gospodu, što živi svoj život i vreme, ali niko nikada imao nije, kao mi, naše boeme. Prošli su ovim mostom i kaldrmom, i vojske i mnogi generali. I dotični je voljen bio, ali niko kao naši maršali. Vredni su zlato i dijamanti, biseri i čuveni korali, ali pravi sjaj i pesmu života imali su samo trepčini kristali. Nešto se pitam otkuda sreća kad mi misli u prošlost odjezde. Pa svi su imali po parče neba, ali najlepše su naše plamteće zvezde. Oni što prođoše uzduž i popreko, od Njujorka do Londona i Pariza, kažu da nigde živjeli nisu kao vreme naših Markiza. Bravo. Eto.
Sve bendove si bar... Prepoznali ste, svi su bendovi tu i to je mitrovačko rokersko bogatstvo. A pošto Pera reče da je čitao na Facebooku, širi se ovih dana društvenim mrežama jedna pesma iz ove knjige, što je meni posebno drago. Moja školska i Radmilina drugarica Suzana Jovanović iz Crvenog solitera, pokojnog Japanca sestra. Aha, aha. Voli ove priče mitrovačke kao i svi mi i vidim na Facebooku, stalno se vrte neke moje pesme iz ove knjige. I ona lepo, sad ne znam na koju ti misliš, ali jednu je recimo izbacila... Negde knjigu je našla i... Izbacila je jednu o nekim likovima koji nisu poput njih ovako, čak možda nekad nisu po znacima navoda bili ni kulturni ni na glasu, ali su i oni bojemi i oni su pečat ove Mitrovice. Po svom zanatu koji su imali takav kakav jeste. I to su naši likovi, tako se zove pesma. I kaže, Moulin Rouge, Broadway i Hollywood, sve su svetske lepote džabe. Od moje ljubavi deli me samo jedan zalet preko tarabe. Arsene Lupin i Al Capone, Alain Delon, ekipa je slaba. Kakvi su samo naši likovi, Ratko Apaš i Imer Baraba. Bravo. Gospodine Donalds, i nije nešto, ime mu kaže taj vaš Mek. Snagu i tvrdoću jedino daju Tumbakove čufte i Rančićev burek. Bravo, lepo. To je to, kasnije ćemo još nešto. Ajdemo, Bečkoviću, zašto si došao?